samo u stalnom kontaktu sa drugima dobijamo pravu sliku o sebi. Zato izdvajamo nova umetnička dela i predstavljamo njihove autore. Povodom predstave Narodnog pozorišta Iranska konferencija Ivana Viripajeva, koju je režirala, gošće emisije Do detalja Ivana Vujić. Jao, ti si nevaljalica. Ja sam Lars von Trier. Ivana, dobroveče, dobrodošli. Hvala najlepše. Da bi se razumela vaša režija, da bi se razumele predstave koje radite, mislim da je neophodno da se setimo Bertolda Brehta, koga ste puno radili. Kako vi razumete Brehtov uticaj na vas? Da li je uticao na vas? Brecht jeste, moramo mu to odati, prvo jedna izuzetna ličnost. I dramski pisac, izvanredan pesnik, filmski reditelj. Jedno zaista neobično, izuzetno biće, a osim toga uspeo je da smogne snage i da piše o teoriji pozorišta, da analizira aktancijalne modele i da uspostavi jedno novo, slobodnije viđenje pozorišta. Kasnije na njega se naravno naslanja čitava postdramska teorija pozorišta i Brecht u stvari jeste tu kao neki veliki otac toga svega. Mi imamo u našoj arhivi i pustit ćemo deo iz vaše predstave solo za Bertolda Brehta. To je svakodnevno pozorište u stvari. Prema pesmi svakodnevno pozorište njegove. Dakle, ne osporavate njegov uticaj na svoju režiju, na svoj pristup režiji. Da, da. Pa to je bio omaž. To je bio jedan omaž Brehtu svim njegovim prostorima koje on nama otvara i dopušta da čime možemo da idemo, kojim putavima možemo ići, poput otvorenog dela Umberta Eka, znači mi možete da idete, da vozite u bilo kom želite pravcu i bilo kojom želite brzinom. Sve što je avangardno ili što je ekstravagantno, a to su pridevi koji se mogu pročitati u napisima o vašim predstavama, u jednom trenutku postane vladajuća moda, vladajući ukus. Vi ste nekako radeći uvek imali svest o tome. Prosto to je bila moja želja da svaka predstava bude jedan korak dalje u pozorištu i za autore glumce, za autore scenografe, kostimografe, kompozitore i za publiku. Znači, to su potpuno nemogući zadaci koje sam ja postavljala sebi, ali ja sam zaista to tako radila. Svaka predstava je rađena žanrovski drugačije, istraživački u odnosu na određeni žanr i pokušala sam da taj žanr dilatiram i da ga kompiliram na sve moguće slobodne načine da bi se to kasnije definisalo, nagradilo i tako dalje, ali ja sam već odavno taj put prešla. Biti ispred znači biti radostan, ali ne znači biti srećan. Ne morate biti srećni, možete biti radostni. Radost i sreća su dve kategorije i jako je dobro kada se spoji radost i sreća. Ja sam bila beskrajno radosna, a sad oko sreće možemo diskutovati, ali moja želja je bila da ovom gradu u kome živim i stvaram ostavim još pozorišnih prostora. Smatrala sam da Beograd kao jedna metropola, što jeste, zaslužuje sigurno preko 120 pozorišta. Kao što ima Stokholm, kao što ima Moskva i tako dalje i tako dalje. Znači, to su bili moji pokušaji i eto, 5 scena sam otvorila. Možda ću još neku da otvorim ako to tako bude, ali to je jedan angažman, krvav angažman, da vi napravite nešto iz nule, da okupite svet
S druge strane, evo Večelja Sena Radović radi uveliko Misterija Bufo i Misterija Beograd. To je bila jedna zanimljiva kompilacija, znači, dela Majakovskog, šta su bili naši snovi, kako ćemo živeti, a onda ide Istorija Beograda. A kako je stvarno izgledala to ostvarivanje snova? I time je otvorena večerna scena u jednom pozorištu koje se nalazi u samom srcu grada, na Tašmajdanu, a zašto da ne bude za tinejdžere, zašto da ne bude za tu generaciju koja je najosjetljivija. Znate, ti mladi ljudi u odrastanju, takozvani tinejdžeri i nešto malo kasnije, oni su budući svet. Zavisnosti od toga kako ih negujemo, takav će biti svet. Tamo gde su nekada ležale baruštine i blato na levoj obali Save, sada već niču gigantski objekti i prvenci Novog Beograda. Studentsko naselje, reprezentativni hoteli. Druže Tito, samo piši, radit ćemo i po kiši. Ako piše i Jovanka, radit ćemo bez prestanka. Sadašnji uspesi na ulepšavanju grada svedoče da će Beograd biti jedan od najlepših gradova na Balkanu, a možda i u Evropi. Stiže 13 tona masti, 6000 tona mleka u prahu. To je već treća pomoć naroda Sjedinjenih američkih država narodu Jugoslavije. Mi želimo da održimo dobre odnose sa Zapadom, a u mnogome da ih poboljšamo sa SSR-om i istočnim zemljama. Treba imati više poverenja u izvesne konkretne predloge novih sovjetskih rukovodilaca koji oni hoće i žele da ostvare. Zbog toga je naša zemlja stekla veliki ugled u svetu. Zašto ste odabrali da radite nešto što je takođe drugačije, bar u opusu tog pisca Ivana Viripajeva? Zašto ste odabrali da radite Iransku konferenciju? Iranska konferencija mi se učinila svežom, savremenom i evo, dogodilo se da je ona zaista potpuna slika i prilika ovog momenta planete Zemlje gde se nalazimo. A opet, on nije izgubio ni svoju poeziju, nije izgubio ni svoju duhovitost. I interesantna je ta veza sa persijskom literaturom 12., 13., 14. veka. Prema, u stvari, spevu Govor ptica Atara, čuvenog pesnika, on je inspirisan time, kao što je davnih 80. Peter Brook bio inspirisan istim delom, radio dramatizaciju i načinio deo koje se zvalo Konferencija ptica. Konferencija ptica je bila i u Beogradu. Igrana je na nezavršenoj sceni Fakulteta dramskih umetnosti. Ja sam je gledala. Ja sam bila još u gimnaziji, ali to sam gledala. I to je u stvari priča o pticama koje traže Sigismunda, svoga kralja, koji treba da im objasni smisao njihovog života. Na kraju, naravno, smisao je samo u tebi i negde drugde. I Viripa je veoma osetljiv, veoma poseban sa osetljivošću i ljubavlju prema pisima, prema publici. To se vidi iz pisma koje je uputio Narodnom pozorištu i ansamblu Iranska konferencija. On je pun ljubavi. I to su retki umetnici koji umeju da sačuvaju ljubav. Ceo moj život je struktura sticanja za sebe. Ja hoću da živim, da budem zdrav. Hoću da imam ženu koja bi odgovarala mom temperamentu, mom karakteru, mom ukusu, mojim ubeđenjima, mom seksualnom afinitetu. Hoću da imam prijatelje koji bi mi odgovarali po svojoj energiji i koji bi delili moje interese. Ja hoću da imam sve ono što je korisno za zdravlje i zadovoljava moj ukus. Ja želim da imam pravo na slobodno izražavanje svog mišljenja, pravo na slobodno ispovedanje sopstvene vere, pravo da menjam mesto boravka. Ja hoću da se ljudi osmehuju kada dolaze na sastanak sa mnom. Ja želim da u restoranu budu ljubazni, da policija bude vaspitana, da političari budu pravedni, da porezi budu mali, a moja plata da bude velika. Ja hoću da moja deca budu poslušna i da me moja žena voli. Ana, vi pratite godinama dešavanja u našim pozorištima i ne samo u našim.
i znate koliko često i rado se igraju komadi Ivana Viripajeva. U čemu vi vidite razlog? Zašto naša pozorišta vole ovog pisca? I prvo, kada govorimo o tekstima Ivana Viripajeva, mislim da je važno napomenuti da na polju savremene ruske drame, pored Nikolaja Koljade, da je Viripajev zapravo verovatno najizvođeniji dramski pisac. Pre iranske konferencije su igrani Život broj 2, Kiseonik, Pijani i drugi tekstovi. I možda kada govorimo zapravo o vrednostima njegove dramaturgije, možda je u tom smislu najreprezentativniji upravo komad Pijani, jer on zapravo ima sve karakteristike koje, čini mi se, naša publika prepoznaje kao dragocene. A to je neka bliskost teme i prepoznatljivost zapravo situacija i likova koji njegovi tekstovi donose. Konkretno u tekstu Pijani imamo situaciju nekakve egzistencijalističke teskobe koja se tretira na izuzetno crnohumoran način, sa jednom tragičnom ironijom koju, čini mi se, naša publika prepoznaje kao svoju i vrlo je blisko i u pogledu mentaliteta, ali i nekakve dramske tradicije zapravo. Ana, šta mislite, zašto su njegovi komadi prepoznatljivi? Pa prepoznatljivi su, dakle, zbog situacija i likova koji su nama danas bliski, ali također su važni zato što nose jednu filozofsku i poetsku dubinu zapravo i moguće je da se oni tumače na različite načine i iz različitih uglova. Pa su zato i dramskim autorima i rediteljima vrlo zanimljivi. Kada je reč o tekstu drame Iranska konferencija, po mom doživljaju ona se razlikuje zbog preusmeravanja kritičke oštrice koja je bila antropološka, uvek, razume se, kod Viripajeva, ali i usmerena ka društvu iz kog je on potekao, ka ruskom društvu. Međutim, ovoga puta je to kritika dela zapadnog sveta koji je dovoljno blaziran i arogantan da je zaboravio i na osnovne ljudske vrednosti, a i na to da treba da razume oni koji se razlikuju. Kako vi gledate na ovaj tekst? Kako da, na tekst je upravo zanimljiv zato što donosi različite likove koji imaju različite društvene statuse, različite poglede na svet i u tom smislu donose kontrastne poglede zapravo na svet i društvo i inspirativni su jer se suštinski bave pitanjima koje nas se sve tiču, dakle smisao religije, ljudskog postojanja, sreće i tako dalje. A zapravo upravo se bave kroz tu razliku između istoka i zapada nekim našim predrasudama zapravo i kritikuje superiornost zapada koji sebe vidi kao nadmoćan u odnosu na istok, a zapravo uopšte nije tako i razotkriva se da je istok nekako mnogo složeniji i za ljudski život je otvoreniji i da zapravo ima mnogo više sreće na istoku nego na zapadu. Šta je vama bilo najteže da rešite kada ste radili ovu predstavu? Kad je inspirativan materijal, ja sam rekla, ne postoji teškoća, postoji samo radost. A da li će biti sreće ili neće, to je desna stvar. Znači, ništa nije bilo. Bilo je samo želja da se taj prostor takođe negde poveže sa svim slikama u kojima mi danas u digitalnom društvu živimo. Mi živimo već u digitalnim slikama predstava, opera, baleta, vojnih operacija, porodičnih nesreća i tako dalje. Mi sad ceo sve doživljavamo u slikama koje su montirane vrlo blisko jedna drugoj. Znači, posle cvetne livade ide otkinuta glava, posle otkinute glave ide jedna divna namešten stan koji je fantastičan, posle toga ide vojno polje i tako dalje. Ta vrsta kombinacije stalnog udara na našu psihu i na nas menja našu vizuru. I ja sam se trudila da to uradimo i da imamo tog jednog puža koji prelazi granice Evrope i sveta. On jeste metafora, evo, nek svako razmisli šta je puž za njega metafora, koja prolazi planetom Zemljom. Tako sporo, a opet ide. Šta je to? Šta je to puževsko u današnjem svetu u kome se nalazimo? Šta je to što bi po vašoj kritičarskoj oceni bile ili proceni bile
odlike režija Ivane Vujić generalno, pa i ove predstave. Pa kada se prisjećam režija Ivane Vujić, prvo se setim zapravo predstava koja se gledala pre 15 godina. Mislim da su čak izašle iste godine, 2006. godine, to su Antigona po Bertoldu Brehtu i Romeo i Julija po Šekspiru u Narodnom pozorištu. I te dve predstave su bile bliske utoliko što su u slično vreme nastale upravo po režiji koja se može označiti kao specifična u oba slučaja za Ivan i Rad. A svakako bih, govorili ste ranije o Brehtu, označila bih naravno njene predstave kao predstave koje su nastale na tragu Bertolda Brehta. Sad Leman to definiše kao post-brehtovski teatar, post-dramski teatar i post-brehtovski teatar, pa se može tako dakle označiti. Ali u svakom slučaju mislim da je Breht važno ime za tumačenje njenih režija u pogledu karakteristika, prisutnosti karakteristika epskog teatra. Što znači dakle začudnost i insistiranje zapravo na tom neprestanom igrajućem momentu, odnosno teatralnosti igre. Jer često u njenim predstavima, pa baš mislim da je, ako se dobro sećamo, Antigoni Danica Ristovski igrala i ona je neprestano govorila o tome da igra lik, dakle da ona nije lik. I da se često u Ivaninim predstavama upravo ističe ta dualnost. I svako se predstavlja. Tako je. Ja sam taj nemam nijednu ulogu sem ove, molim vas, uzmite me ako hoćete, evo to sam ja. I izlazi. Igram Hemona i tako dalje. Ili igram... Sa ciljem da se zapravo utvrdi kritička distanca i da se napravi razlika između glumca i lika, kako bi gledalac bio motivisan da razmišlja o značenjima i lika i radnje koju je video na sceni. I uvek ja ubacim nekoga koji kao nije iz pozorišta, u stvari je puno pozorište, recimo Konstantin Bunuševac. On je bio moj scenograf, ali uvek je igrao u predstavama, jer on je kao osoba nosio sve što je pozorište. Čak su Antigoni, igrala je i čak žena koja je radila u pozorištu, koja je isto tako odigrala tu ulogu. Ona samo dođe kad jedan čovek tu padne mrtav, vlasnik, koga je igrao Nikola Rakočević, i kaže publici, pa ljudi, hoće neko da ga podigne. Ona iskreno, potpuno jednostavno, nikog se nije javio da ga podigne. Pa zašto se ne javljate? I ode. Ja volim da tu strukturu razrušim pravim životom, čistim životom, jer od života nema ništa ni jače, ni snažnije, ni lepše, ni opasnije. I onda tako kog čekićem, Kosta je stalno udarao po dekoru čekićem, namerno da bi pokazivao kako se cela stvar kreće veoma živo. Jer ne možete vi napraviti nešto, skockati ga i upakovati ga, i to je mrtva stvar. Što više življih stvari, delova života, to je ozbiljnija stvar. Vi dajete komad mesa pravog, a ne nekog lažnog. Ali izmiče vam svaki put lepršavi njen skup, jer na celom svetu ti u trku stalno gubiš tle. Ne stižeš na metu, obmana je sve. Kako biste definisali u teorijskom smislu svoj pristup klasici? Da li je to dekonstrukcija klasike ili šta? S jedne strane, ja sam radila klasiku zato što sam smatrala da je to jedan osnovni zadatak ozbiljnog reditelja. Da tokom života uradi mnogo klasičnih dela, čak i neka dela da ponovi, kao što je sreća, da je sreće da svaki glumac odigra bar 10 uloga u Hamletu, a to je moguće, uključujući i Hamleta. Može da igra i Gertrudu, i Ofeliju, i šta god želite. Radeći na klasici, vi radite zaista, silazite u zaista duboko u suštinu čoveka koja se ne menja kroz civilizaciju, koja nažalost ostaje ista. I istraživanje tog čovekovog ja je nešto što određuje kasnije ponašanje sveta, je li tako? Da li biste definisali svoj pristup kao dekonstrukciju ili kao aktualizaciju? Kako da vam kažem? Smatrala sam da se ne može Hamlet raditi tako da nismo svesni vremena u kome živimo i svega što to okružuje, čak i samog fenomena
Hamleta koji postoji. Hamlet postoji kao fenomen, kao čokolada u National Theatre. Kupite čokoladu, Hamlet. Hamleta su igrali takvi poznati umetnici i tako dalje. Znači, morate i to brendiranje Hamleta negde staviti u vašu priču ako je želite. Ja sam bila veoma srećna što smo uspeli da napravimo predstavu koja je najgledaniji Hamlet u istoriji srpskog pozorišta, znači preko 100 puta. Igrao ga je Slobodan Beštić i uopšte jedna divna ekipa ljudi i mi smo prosto iz tog Hamleta uradili ono što smo mi smatrali da treba. Treba mu jedan štrih za današnje vreme, trebaju mu te neke stvari da budemo svesni, da radimo Hamleta, da se igramo i tako dalje, da smo pozorištu, da govorimo o tome i tome i to je potpuno legitimno. I, tako da je to isto veliko uzbuđenje raditi klasiku. Klasika je velika škola koju ja to od mojih studenata stalno tražim. Radite klasiku od početka. Ja sam diplomirala na Sartru. Znači, on je neka vrsta egzistencijalističke klasike već sada. Znači, radite ozbiljne komade. Radite sa ozbiljnim autorima. Onda ćete vi bolje igrati. To je kao u sportu. Ako imate dobrog partnera u tenisu, vi ćete igrati bolje. Ako igrate sa slabijim, vi ćete igrati slabije. I što teži, što bolji partner, što veći, to je vaša igra će biti bolja. Pa sad ponovite nekoliko puta, više puta tako dobru igru. Zašto je važno biti u toku sa onim što se dešava u pozorištima u drugim zemljama? A, znate šta? Za vas baviti kao se, umetnika? Baviti se pozorištem. Znači da vi ipak vaš sopstveni život u potpunosti posvetite tome. Znači, ako sam ja posvećena pozorištu, to znači da će mene interesovati sve što se dešava na čitavom svetu u vezi pozorišta. Da ću učestvovati koliko god mogu u najrazličitijim oblicima. Da li će to biti predstava koja gostuje u Volksbühneu, da li ću za Volksbühne, ja sam jedini reditelj, raditi predstavu napolju pred 10.000 Berlinaca posle bombardovanja o nama. Da li ću se truditi da dovedem u Beograd 1200 pozorišnih poslanika sveta, jer smatram da to Beograd zaslužuje i da mi zaslužujemo. Znate, vi radeći u pozorištu ne možete ga samo voleti, vi mu služite. Služba znači pozvanje od jutra do sledećeg jutra. Pozorište je sve. Ne možete se samo zatvoriti. Teško je zatvoriti se. Čak i Grotovski koji se zatvorio u jedno vreme u Opolu, on je kasnije otišao i otvorio se na jedan drugi način i počeo da radi para pozorište sa ljudima, da šeta, da pokušava da pozorište otvori. Znači, vi morate da budete prisutni. Gostovanja su jedan od oblika kad vi probijate određene opne, ne samo igranje u drugoj zemlji, nego igranje u drugom prostoru. Igranje ambijentalno je potpuno drugačije od igranja u sali. I ja sam veoma ponosna što sam imala tu sreću da režiram u Sloveniji, da režiram u Nemačkoj, da režiram u Italiji. Takav je bio, tada je bilo radost i sreća i tako dalje. I te predstave su jako dugo živele i jako je dobar dodir sa drugim ljudima. Vi onda vidite da je tehnički direktor u Italiji isto takav kao i u Beogradu. Ako nije i gori, da morate da ga jurite, da on beži na biciklu. Ja kažem, stani, razbiću ti glavu. ovaj u Beogradu stane, posle toga Italijan vozi bicikl i beži, ako ja sad tražim još svetla i tako dalje. Međutim, ipak je dao meni sva ta svetla koja sam ja tražila. I naravno, da su misli da stražim i suviše, ali prosto, ako od sebe tražim sve, onda malo tražim i od ovih drugih nešto malo više od tog dana što su oni predvideli da daju. Malo više. Ako daš malo više, otkrićeš neku svoju tajnu. To me interesuje. I šta je sledeće što biste voleli da radite? Ja sam imala jedan projekat o Katalin Ladik, o jednom fenomenu takođe našem, koja je pesnikinja, performer i tako dalje, bila među prvim performerima poput Marine Abramović, ali ona je ostala bila u Novom Sadu, nešto malo odlazila u Budimpeštu.
ali vidjet ćemo šta će od toga biti, jer uvek, kako da vam kažem, postoji radost stvaranja i postoji sreća. Sad, neki put radost i sreća idu zajedno, neki put ne. A u ostalom, ja sam radila 120 predstava i ja mislim da je to jedan sasvim pristojan broj. Tako da mogu da mirno radim sa svojim studentima i da pružam mladim ljudima mogućnost, prostor, da otvaram te sve prozore, vrata, bilo na koji način i da njima da mogućnost da stvaraju jedan bolji svet. Drage moje sestre, da posedimo malo pre mog odlaska. Tako je tiho.